Pazi, ne znam sad šta bih ja mogao da otpevam. Svi pevaju nešto urbano, nešto fancy. Mislim, nije problem, ja to u većini slučajeva volim da slušam. Sve to lepo, sve to sladunjavo i pitko. Ali postoje i neke druge pesme, mislim. Imaš pesama kakvih hoćeš sad. Šta sve tu može da se otpeva? Ajde, recimo ovako. Milorade Bekrio, sve si pare popio, popio si tri livade, crni Milorade. Popio si tri livade, crni Milorade. Eto, recimo, malo se zezam onako. Mislim, možda peva šta hoćeš.